Ja se skupo ove papirice da spojim ja jedan broj. Danila! Imamo... A... Ajde, stari! Evo ga Mladen. Režija? Sta, od prošle sedmice, Bojana. E, ma lažne su nominacije. Ne! I onda donesemo šolje i okrene se da Lili kaže da za gledalaca u prevodu znači da ja previše serem. To je ona! Ona je, ona je to te ključe uveče shvatila. Niko ne može, niko ne bi bila Ne, ja sam pitala Ružicu, nije iščupala. Ja sam pitala Ružicu šta znači to što me nazivaju točilicom. Mene mi rekla... Ona mi je rekla da mi lupača to ti prevodu znači da previše sereš. Ali ona, da zvada nije mogla da shvatiš. Nedelja, možda koji? Koji je Dakin bio kada je bila nominovana? Koji je to Dakin? Ja tak sam bila nominovana. Sad? Nije. Ne znam. Pa kad je Atina izašla, onda mi dve su ostale na kraju. Ko je ugasio zvučnike? Pa on, nije zvučnik, nego slik. Dobro. Dalila,